uopšte ne sviđa. Nju naopak vode ovo na kuću. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u ovom videoklipu vidjet ćete verovatno jedan zanimljiv dan. Danas bi trebalo da pripremamo neke njive za prolećne radove, znači ono što je neka prolećna rutina, sređivanje žbunja, oko bandera, podsecanje drveća, sečenje grana koje smetaju traktorima. I mogla bi biti jedna jako zanimljiva stvar, pošto mi se javio jedan momak, mlad fitness trener, koji je gledao moje video snimke, video je da nisam baš u najboljoj kondiciji, da sam doveo telo u prilično loše fizičko stanje i on sada želi da pokuša da promeni moju situaciju vezanu za fizičko stanje i za bolove u lumbalnom delu, tako da on može danas da naleti i da pokuša da mi objasni svoj program u koji ću verovatno ući kako bih izgubio višak kilograma, kako bih ojačao muskulaturu i mišiće i vratio se u neku normalnu formu. Uživajte. Evo vidite, danas je još jedan od onih dana koje sam vam pričao, znači kad se ne radi ništa ovo ozbiljno na njivi, nego ove dodatne radove i trebalo je Mika da dođe da počupa neko drvo, ali izgleda je Bane to obavio Miretu. Sad ćemo da vidimo šta se tu dešava. Mire, on je srećan što radi s drvima, on se odmah podsjeti svoje mladosti, svog detinjstva. On čim vidi drvo, osjeti neke emocije, slične mu, prorade mu oni hormoni, oni feromoni, kako se zove, kao kad čovjek se najde čokolade. Vidite taj... Udari ga u glavu. Gde si, Malća? Šta si nadrndan? Nadrdno te magarac. Kačeno. Ja sam krenuo u akciju danas sve sa drvima, evo sad tek vidim šta kod Mire treba se uradi. Vidite, ovo drvo se nakrivilo na kuću. Ovo bi moglo biti možda video i od 3-4 miliona pregleda, samo koji bi mogao Mireta prilično da košta. To ću ako padne drvo, tako da ne znam sad šta da vam kažem. Sad ću niju kad Mika stigne. Po meni ovo može biti jako, jako interesantno. Sem vlasniku kuće. Vlasnik je umro ranije. Pa dobro, njegova supruga. Evo stiže Mika, pa ćemo nima. Posle ja idem isto također da sečem na jednoj njivi grane koje nam smetaju što se tiče prskalice prolaza, pa ćete taj dalje deo vidjeti. Sad ćemo da vidimo šta će da bude ovo. Mene već jeza vata, pravo da vam kažem, ali imam poverenja, znate koliko ja verujem Miretu, ipak je to Tesla iz Foče. Zar nije bolje da ipak pravo vuče? Ako tu bude išao, on prvo treba ovako da ga zanese, možda mu padne. Tako. Bolje da izgazi malo baštu. Ovo... Pravo da vam kažem, ja nemam iskustva s tim radovima oko drveća i meni ovo uopšte nije prijatno. Meni to uopšte ne sviđa. Nju naopak vode ovo na kuću. Nije dovoljno brzo krenuo, sreća. Mogao je sve živo izlomiti, izjebati. Au. Da malo. Nije, pa ne, sporo je išao čovječ. Mora kad krene da pada gas onda. Nije on, trebao sam ja to voziti. Joj, dobro se završilo, samo smo jedan crep razbili. Ne, nije ni razbijen, izgleda da je samo smaknut. Nisi dobro čoveče, mora gas, nema stajanja onda. Pa jebo rupu teraj, jebe šupu, bolje rupa da upali traktor nek da sušimo kuću. Juj. Dobro je ispalo. Nije ovo vidio ono zakačilo vrh, vi šta je bilo? Ja znam, čovjek. I ovako ne priča ovaj s jednim komšijem čovjek. Ti.
Evo vidite, meni je u srce se zlupalo, nemam pojma da li to ne možete da primijetite, ali nije bilo zgodno. Gdje drugara odveo? Juj, ovaj mir. Ej, njake. Vidite šta je bagrem ovaj. Preselio drugara. Viš da sam dobro ponok kameru. Gdje drugara preselio? Koga? Ovog što si iz Bosne doveo. Koga zove iz Bosne? Da izu svoju posinka. Kaže Mijeko doveo je ovdje u šumi, ovoj mu je živio medved. Ja, Kad ti je bio za... mali, Meke, Mika se šali, nije, to su Mika šali, ja sam prvo mislio stvarno. Ovo je moglo je biti kraj prijateljstva sa posljednjim komšijom kojim priča. To je s komšinicom. Sada još ostalo da se obavi, ovo sam gledao negde na YouTube-u, kako se to zove, neka čudna riječ, nije srpska uopšte, neki indijan. Kako? Ta štraparijada, ne znam odakle je to riječ. Ti mora da vuče. Sad će... Ti mora da vuče. Ja da vučem, pa znam se ja konj. Ovo je, vidite, ove niske udarce. Sad će ovdje incidenti biti, pretpostavljam da će se razbiti sad onaj prozor, po mom proračunu. Da će grana udariti, kad je ovaj zanese, ona gornja će udariti u prozor i razbiti, ali ajde da vidimo. Uglavnom ovaj Mika nešto manevriše opasno. Vidio ovo čovječ? Jesi vidio ovo? Grana ladno digla klin i izbacila. To. Jebot, si do Omir? Sad ćemo da vidimo da li će moj proračun biti dobar ili će pući ova. Najprije će pući ovo kad se zaglavi za panjeve, evo. Neće, dobro je. Dobro je, samo malo po zidu. Op. Prošlo je pored prozora, nije razbilo, dobro je, nisam baš najbolje izgleda proračun. To je to, šumski ljudi. Evo vidite koje su to akcije, ovo je jako interesantno, nisam planirao za danas, mislim kod mene će biti samo malo seckanja granja, međutim ovo kod Mireta, ovo je već bilo zanimljivo. Mire, jesi ti zadovoljan kako je ispalo ovo? Kad kod mene nije bilo zanimljivo. Znači zadovoljan si, nije velika šteta. Samo da doneseš merdevine i namestiš ženi 4 crepa i to je to. Jel nije nijedan puko, a? Odlično je ispalo. Nastavljamo akciju dalje. Vidjeli ste ova dešavanja od pre nekoliko minuta kod Mireta, što se mogla kobno završiti. Sreća, nije velika šteta, rešit će se to. A ja nastavljam dalje svoj posao. Kao što verovatno ste vidjeli u nekim ranijim videima, svako proleće sređujemo malo ove šumarke oko bandera i tako. Tako da ovoj njivi imamo ovaj orah i ovu bagrenu i ovdje imamo problema stalno i sa prskanjem i sa oranjem i sa bilo kakvim provlačenjem sa traktorom. Tako da sam rešio to malo te grane da potkrešem barem do nekih 2,5 metra visine. Evo vidite ovdje kako smo morali prekinuti setvu. A imamo ovdje onaj jedan šumarak, to ste sigurno gledali isto u mojim videima, gdje je ona velika brežina koji isto moramo rešiti, ali to moram naći nekog profesionalca da ide to da iseče, tamo ima puno drva, da ne moramo prskalicu onako da teramo u onom savijenom položaju, pucaju nam grane. Ja ću ovdje sada ovo pokušati malo da iseckam i pobacam ove grane sa ovom testerom električnom, imam Milwaukee na baterije, pa ćete da vidite kako to izgleda, a odvešću vas da vam pokažem i sljedeću njivu. Evo vidite moju današnju opremu, znači imam rukavice i ovu motorku. Mislim da ću uspjeti sve sa tim da uradim, pa ćemo da vidimo kako ćemo da krenemo. Što se tiče samog drveta i da li to valja seći, ja se to nešto ne razumem, ali nisam imao koga da zovem drugog da mi pokaže. Mire je sad trenutno tamo zauzet, tako da ću morati sam to da rešavam. Evo vidite sad ovo recimo suva grana, ja bi nju... Evo vidite sad to tako sam mislio da isečem. Znači sve te grane što smetaju. Da ovdje njih ću pobacati, najvjerojatnije posle da li ćemo doći da ih pokupimo, nemam pojma. Da li je to dobro sada seći orah, da li je on krenuo sa vegetacijom, ne razumem se, ali definitivno mi smetaju traktoru.
Ipak sam trebao možda i merdevine poneti. Ova grana je isto skoro polu suva i nju bih presekao. Aha, evo i Mike i nekog auta. Sad ćemo da vidimo šta je ovo. Nije me niko zvao. Ajde, sad ćemo da vidimo. Ima ovdje i bit će i drva. Da, nemoj zemlju. A, uvatio sam 2 puta. Ko da ja ne znam da ne valja. A? Koju? Momci. Dobar dan, Radoslave. Ćao Ivan. Poštovanje. Kako ide posao? A ovo su neki radovi nevezano za normalnu sezonu. Znaš, to su neke pripreme da možda prolaze normalno mašine, vidiš te se grane rašire. Ovo ne pada u te standardne radove, kako ti kažem, ide dobro, vidiš. Ja sam isto najavio jedne neregularne radove i najavio sam da si ti kao ovdje gazda domaćin rešio da najvažniju mašinu na tvom gazdinstvu dovedeš u optimalu, jel tako? Pa, ako misliš da sam ja najvažnija mašina. Definitivno, nego šta je, znači, vezano za leđa, jačanje leđa, optimizacija da ne bi bilo bolova kad krene jaka sezona rada, pogotovo treba se sad boriti, jel te, i sa vlašću i sa sezonom svega, šta je sve ima, i naravno i kilažu da regulišemo, pa kaži mi, jel i to gledamo kao vid pripreme za sezonu? Može, pričali smo o tome ranije, pa ti ćeš izneti tvoj program, pa vidjet ćemo, potrudit ću se da to mogu da ispunim, a bit će možda zanimljivo i mojim gledaocima, pratiocima koji također imaju problema sa kilažom ili sa neki slični zdravstveni i fizički problema koje mogu da isprave uz pomoć tvojih saveta. Jasno, znači smatraš da među tvojom publikom isto ima ljudi koji imaju cilj da regulišu kilažu, skinu stomak, možda im nije to toliko ni važno estetski, a možda zbog leđa, možda zbog zdravlja, zbog primjera deci, šta misliš, ali ima takvih ljudi? Pa sigurno da ima, mislim kod nas mi posebno svi sa zdravljem kuburimo, nepravilna ishrana, stalno sedenje, znači 90% poljoprivrednika ima problema s kilažom, tako da sigurno će im biti ovo zanimljivo. Zatvorio. Evo Mika je dobro naišao, doveo Ivana i njegovog drugara Luku, tamo da ja malo napravim pauzu, a on će iseći ove grane gdje je morao da spopne, pa ćemo dalje snimati vezano za ovaj program što se tiče samog mršavljenja i mog povratka u neku normalnu formu, ali više neću biti čovjek i po, možda, tako da to me malo brine. Momci, moj predlog je da odemo ovdje na salaš ovaj, tamo imamo gdje da sednemo, tako da mislim da će nam tamo biti ok, možemo porazgovarati, tamo to snimiti. Ja sam snimao tu emisiju da sam ja neko, pa tako da je ispalo super, super je ono, kako kažem, okruženje i sama scenografija ako vam odgovara. Može, odlično. Odlično. Miko, čuo si, idemo kod Baneta na salaš, sam to završi. Pa da krenemo ovako, program rada, rekli smo mišićna masa ti je nekad bila u mnogo optimalnijem stanju, imao si dosta više mišićne mase. Kaži mi da to, ajde ti u kratkim crtama, kako ti primećuješ da se to odrazilo, jer neko kad te vidi oko sa strane rekao bi pa to je gabaritan čovjek, ne fali njemu ništa, ima ga, a rekao si mi da osjećaš da ti fali mišićne mase, kako to primećuješ? Pa rekao sam ti, bavio sam se sportom i znam šta se dešava kada čovjek počne da gubi mišiće, znam i kad počne da mršavi na neki nezdrav način, on prvo gubi mišiće, ne gubi salo, prvo gubi stvari vodu pa mišiće. Tako da se i meni to desilo nešto slično, izgubio sam mišiće, dobio sam to salo, masnoću i eto, ne osjećam se više kao što sam se pre osjećao, znači niti imam snage, imam problem sa leđima, tako da definitivno mi treba neki povratak u neku kondiciju i formu. Jasno. To je najkraće rečeno. Ja sam ovdje bio tebi pripremio plan treninga, sad možemo da ga prođemo, međutim pričali smo da teretana tebi baš i nije blizu, da mogo bi da je uklopiš kad bi se baš potrudio, a... Vidi, da smo mi ranije to preko zime, ja sam imao mnogo više vremena, znači nije bila sezona, ja sam imao 3 mjeseca neka koja sam radio, sam neke druge poslove, tako da sad možda mogu, ali ne znam kako si ti to zamislio, prvo da mi to izneseš pa da im da li mogu da se uklopim s teretanom nekom. Jasno. Evo šta sam ja zamislio zapravo, znači konkretno imamo opciju treninga i u teretani. Ja sam uvijek da se to, ko može naravno, da odvoji 3 puta nedeljno. To može da bude i pola sata skroz dovoljno za taj trening snage. I on ne mora nužno biti u teretani. On može da bude i u kućnim uslovima. Zato sam ponovio ovu bučicu da pokažem da je ovo ovdje stvar. A može da bude i mnogo bolja. Ovo je
plastična ima tu da se stavlja, ali ima onih bučica metalnih, vozdenih i to je neka, da kažemo, minimalna oprema s kojom možemo jako dobre treninge da radimo. E sad, šta je poenta u suštini? Počinjemo od tog treninga jer on nam je upravo ključni u povratku te mišićne mase, što će naravno doprineti prvo da stabilizujemo lepo leđa kako treba kad krenu te turbulencije u traktoru, da imaš dobru potporu u svim tim mišićima, da ne bi dolazilo do bolova, kočenja, što sabotira, kvari fokus od posla tamo gdje treba da bude glavni fokus. Tebi kao nekome ko treba da razmišlja o prinosu, kad se šta radi, treba gledati sve te potencijalne sabotere da sklonimo na stranu. Upravo zato ćemo se fokusirati na taj trening i raditi 3 puta nedeljno po nekih 5 vežbi. Znači, dogovorit ćemo se sve, najvjerojatnije će to onda ipak biti u kućnim uslovima. Ali možeš ti meni da napraviš 2 varijante, pa da imam ja koja mi u tom momentu, znači ako mogu da idem u teretanu, ja odem u teretanu, ako ne, kući da odradim to, ali ima tako neka varijanta. To je odlično, možemo i tako onda, jer onda na taj način ti kad možda odvojiš vreme za teretanu, odeš, imaš jedan plan za to, a s druge strane ako ne možeš da uklopiš i tako dalje do Inđije gdje si već rekao da je teretana, onda imamo opciju kućnog treninga. I u suštini to ćemo još prolaziti, ali ajde da vidimo oko ishrane. Znači, konkretno, šta sam ja zamislio kao program rada? Pre svega šta nam je ključno u ishrani, jer ti si neko ko, dugo nije vodio računa o ishrani, jel tako? Pa ne vodim računa, već znači od pre 3 godine kako sam prestao sa tom dijetom što mi je žena organizovala, ne vodim više računa uopšte o ishrani. Jasno, zato sam i mislio, ne bi valjalo sad neke, rigorozne dijete da uvodimo koje će iziskivati od tebe da jedeš, kako si on bio rekao, samo kuvano belo meso, pastrmke i slično što je bezukusno, bljutavo. Nikako. Da. Zato ćemo se fokusirati ovako. Kad pogledamo ishranu u cjelini, šta je telu najbitnije? Da unesemo adekvatnu dozu proteina, pre svega. Zašto? Zato što oni su nam gradivni blokovi mišića. To je prva stvar, a drugo donose nam šta? Sitost. Odakle ćemo ih dobijati? Meso. Koje meso najviše voliš? Ja sve jedem. Sve, nemaš problema. Junetina, svinjetina, sve jedem, piletina, suvo meso, suva pečenica i tako te stvari. Potom jaja, mlečni proizvodi u vidu sira, kiselog mleka, kefira, jogurta. To su nam sve namirnice putem koji ćemo dolaziti do proteina. Druga stvar su nam ugljeni hidrati. Pričali smo o tom problemu sa Coca-Colom, jedna jako velika zavisnost od šećera. Kad gledamo ugljene hidrate kao jedan celokupan nutrijent u ishrani, tu spada sve. I ti šećeri koji nisu, zdravi, da tako kažemo, ali tu spadaju i oni kvalitetni ugljeni hidrati iz voća, hleba, može neki integralni i tako dalje, krompira, žitarica, pirinča i tako dalje, sve to spada tu. I onda obzirom da si neko ko svoje navike ima po pitanju Coca-Cola jako već godinama i decenijama u velikim količinama, bilo bi jako teško da to sasečemo na nulu. Pa ukoliko budemo stavili, na primjer, 1 limenku Coca-Cola dnevno, da ti ostane onako što kažemo za psihu, da li bi tebi to odgovaralo da možeš da limitiraš na 1 kocu dnevno? Mogu. To sam, vidi, jedino u nekim izuzetno kriznim situacijama, neke nenormalne nervoze, stres. Da, onda ne mogu da se kontrolišem, ali u 99% vremena mogu. Odlično. Evo da ti dam predlog kako sam ja posložio početni plan, da vidiš kako sam ja to koncipirao, pa ćeš mi ti odmah na licu mjesta reći otvoreno, Ivane, može tako, ovo ne može, ajde probamo drugačije i da nađemo najbolje rješenje. Ja ću tebi naravno sve ovo poslati i da krenemo već od sutra lepo postepeno, nema nikakve urgencije, stresa, ovo nije izazov da mi sad Radoslava dovedemo u top formu za mjesec ili 2 dana, ovo je postepeni proces da bi mogli da mu usadimo, to je zapravo da preusmerimo malo navike, da ne osjeti to kao neki napor i stres, pored svih obaveza i odgovornosti koje ima u svom životu. Od doručka krećemo. Ja sam ti stavio, da kažemo, neke 3 ključne varijante kao predlog da bi imao neku raznolikost i još 2 dodatne bonusa. Dobro. Da vidi, za prvu opciju ništa nisam stavio strašno, znači stavio sam 3 jaja, 80 grama hleba, to su 2 parčeta hleba. Naravno, bolje je da hleb, ako možemo, nabavimo neki integralni, onako malo tamniji, ali vidi, sve u početku da mi samo uhvatimo ovu strukturu sa uobračenošću, jer koliko sam te razumio, sam si rekao, desi se nekad, započneš dan, nisi ni doručko, pa onda padne neki obilat obrok tek posle 2-3 popodne, ali tako? Da. Uvijek je dobro krenuti od te uobročenosti da bi imao lepo stabilniji nivo šećera u krvi, to je za bolju energiju i da možemo na nivou dana uneti dovoljno nutrijenata. Znači, stavio sam 3 jaja, 2 parčeta hleba, 100 grama sira mladog, jel to može? Pa može, da ti kažem, nisam ja imao doručak nenormalni do sada, kada mi jedemo, ako ne jedemo brzu hranu, ja sam inače jeo, na primjer, 4 jajeta ili malo sira i 4 jajeta ili malo slanine, tako da nisam ja Odlično. I hleba inače ja i ne jedem mnogo. Kažem, meni je glavni problem brza hrana i ogromne količine šećera preko Coca-Cole koje unosim
I još kada radimo na njivi, kada nema normalne ishrane, ja onda pokrnjam još sa par Coca-Cola, na primjer 300 grama plazme, razumeš? Da. To je meni, ali inače što se tiče ovog ishrane, ja ne jedem nešto nenormalno, ja se hranim kao i ovi ljudi, kao i ranije što sam se hranio kad se bavio sportom. Odlično. To mi nije problem, znaš. To je baš dobra situacija jer onda neće biti teško promeniti navike. A zašto je bitno da ih uvedemo sada, na primjer ovakve? Jer upravo zato mišićna masa je u padu, uvešćemo taj trening lagani za početak, kako bi telo imalo od čega da gradi mišićnu masu, da je vraća gdje je bila, a dok masti sklanja koje su mu suvišne i višak tečnosti, vode i tako dalje, zbog toga ćemo uvesti tu obročenost i imat ćeš definitivno zbog toga manju žudnju za tim rafinisanim šećerima. A pričali smo bili Radoslav i ja da li možemo uvesti Coca-Colu zero, onu bez šećera, kalorija, kaže on nemoj to neću. Mogu da probam, znaš, ali ono baš nije mi to baš nešto. Nije mu neka adekvatna zamena, ali ukoliko se desi, pošto ćemo ostaviti jednu Coca-Colu, nećemo odmah rasečemo navike jako, da eventualno u tih situacija kad se desi da ti se pije još, da onda te druge možda budu koca zero, iako nisu baš taj isti ukus, ali da ne bi išli preko te količine rafinisanih šećera iz jedne Coca-Cole koliko ima. To mislim da je ok. I pored ovog doručka što sam stavio, uvijek dosta povrća, sad zavisi koje bude sezonsko u trenutku, sad trenutno i nema nešto preterano, ali može da se nađe i turšije, kiselog povrća, znači za kišeljenog to je sve odlično, fermentisani ti proizvodi su dobri i za varenje, za creva i tako dalje. To je prva opcija. Druga opcija sam stavio, da ne bi bilo jednolično, tunjevina. Ne znam sad kakav si sa njom, da li voliš to? Volim tunjevinu, jedem tunjevinu. Pa, brza je opcija, realno nekad samo ide na brzinu. To sam stavio uz opet dosta salate, uz 2 parčeta opet hleba. Mnogi misle kao da je hleb nešto što goji i tako dalje. Ali ako mi na dnevnom nivou unesemo koliko telu treba ugljenih hidrata, ono ima signal, otpušta masa naslage i to neće biti problem, a imat ćeš veću dozu sitosti, to je sigurno. I uz to sam stavio šaku badema, čisto za te masti. Zdrave masti koje su nam bitne zbog hormona i tako dalje. Jel misliš da će to za sad moći da funkcioniš početak dana? I sad najsmešnije od svega što ja to sve sad i dalje, ja i sad jedem sve to. Zato sam Čak i jedem i bademe svaki dan, ali jedem po 1-3 šake. To je zeznuto, ljudi nekad misle kad je nešto zdravo ili možda i ne misle da je zdravo, nego ajde grickalice i tako dalje, to prolazi onako ispod radara, a često ti bademi umeju da donesu onako priličnu jednu dozu kalorija i onda čovjek nekad i misli, pa ja sam sad prečistio ishranu, pa smanjio sam Coca-Colu, smanjio sam slatko, ovo ono, ali na primjer kroz bademe, koliko god čudno i glupo zvučalo, možemo lagano otići u taj kalorijski suficit gdje telo nema razloga da to pisalo, nego prosto ako imamo određenu potrošnju i unos goriva je malo veći, makar bilo zdravo sve, telo mora negdje u rezervu da baci, a obično ode u salu. To jeste moj osnovni problem, vidi. Ja, kao što sam ti rekao, ja nisam povećao ishranu, ja sam smanjio aktivnost. Znači, ja mogu da ništa ne jedem, ali onda ništa neću raditi. Znači, bit ću kao mrtvac, ja ću da ležim ceo dan ili nemam pojma, radim nešto na računaru i bavim se još nekim drugim poslovima. Tako da, razumeš, to je meni problem. Ja unosim energije koliko mi je nekad trebalo, a smanjio sam nenormalno fizičku aktivnost. Sad to sam teo ti kažem, da obratiš pažnju što se tiče tih vežbi, znači koleno, ogroman problem, znači tu sam imao pokidane ligamente, to nisam operisao, to mi je posle nekako zaraslo kako ne treba, to mi je upropastilo karijeru, a ovo isto sa leđima, znači da mi te vežbe obavezno s tim usladiš da slučajno me u sezoni ne uhvati neki problem s leđima, onda to će biti haos. Da to odmah unapred, znaš, a što se tiče hrane, to ćemo najlakše. Da hranu ne brini, više brini za ove vežbe, razumeš. Odlično, to ću da uzmem u obzir, a ovo što si rekao za šta se promenilo oko tebe u životu kad je aktivnost pala i tako dalje, realno to nije samo stvar kod tebe. Gledajući poljoprivredu kao industriju celu, sve se promenilo apsolutno, osim ishrana je ostala ista, a promenile su se, znači sad imamo te mašinerije, sve se radi na drugačiji način, do pre 20-30 godina ti najbolje znaš, ljudi su radili fizički, intenzivno 8, 9, 10 sati, to je samo po sebi kao 3 treninga u teretani da radiš svaki dan. Ostalo je to naravno kad se ide na njivu, mora da se nosi, naravno ti možda i ne nosiš, ali nose ljudi, da se nosi obilat obrok, pa sve se to nosi u kesi, u korpi. Ne nosimo to više, rekao sam, jedemo tu brzu hranu, razumeš, mi to tako sad smo uhvatili taj tempo i to nije dobro, znaš, mi ujutru doručkujemo, šta ja znam, po 10-11 sati i posle kad uveče jedemo i to je to. Da, to nije dobro, to mi znamo, ali šta da radimo. Ali ne nosimo više ništa na njivu, sem to što ti kažem plazme i sokova tih i gluposti, ništa se ne nosi od ozbiljne hrane kao nekad. Ajde da vidimo šta bi tu moglo da se uradi po tom pitanju, da se nešto ipak ponese, jer smatram da je organizacija uvijek bilo pola posla. Konkretno, ajde, daj mi tvoj primjer,
pošto kažeš brza hrana dosta u opticaju, jel to bude nešto u kafani, fast foodu, kako to funkcioniše kod U tebe? fast foodu uglavnom jedemo znači pljeskavice, bečku, batak, pileći i to je otprilike to. Znači Jasno. to jedemo, to je te neke brze hrane, to nam je... I ponekad pojedemo burek ili nešto, razumeš, ali sve je to relativno nezdravo, znaš. Ono. Da, dosta praznih kalorija. Da. A kaži mi oko kod vas kući, jel unutar kuće, jel se sprema nekad neki ručak i tako Pa to? to je sve normalno, sve se sprema kući, ali ti kažem, A nikad ti smo u nemaš prosto sezoni, naviku da se... tako je, razumeš. Znači, žena ne može sad da sprema nama specijalno doručak i mi onda na brzinu, najlakše nam je brza hrana. Da. Znači, sad kad ja uveče dođem, ja normalno jedem, ali to je već je pokvaren ceo dan sa ovim, što ti kažeš, praznim kalorijama. Tako da, to je problem. A van sezone, ja se relativno normalno hranim. Jasno, onda sezona će nam biti, pošto rekao si da dolazi, tako da će nam to biti sad ključno. nama kreće narednih 6-7 mjeseci, ozbiljan posao, mi smo sad plandovali, sad kreće posao svakodnevni. E sad tu vidi šta treba da ponesem, šta mogu, na šta se uklapam, nemam Jasno. pojma. Evo vidi ovako, da bi možda uklopili ono što sam ja primetio kad su ljudi tako, kad već ima u kući da se sprema neki ručak, pa nema nekog smisla da muškarac sad sebi nešto posebno sprema kao on je na režimu, vuk samotnjak i to je realno ne može biti održivo. To možda traje neko vreme, dok ne pukne snaga volje i vratiš se onda starim navikama. Ali ajde ovako, ono što su generalno neka jela koja se spremaju u ovakvim domaćinstvima, često bude pasulj. Realno bude često pasulj, bude grašak, meso. Grašak, meso, da. Grašak, meso, možda, svaki dan. možda musaka, možda pilav. Sve to jedem. Znači sve to. Ja sam onda stavio, na primjer, evo, stavio sam jednu opciju, ovo je nešto što uglavnom će možda u fitnessu ljudi da kažu, pa nije to dobro i tako dalje. Ali evo, na primjer, 400 grama punjenih paprika plus dosta salate. To je nešto što možda se isprema. Sprema se, ali ne jedem uz punjenu papriku, nikad salatu, nikad. Da, čisto zbog volumena, ali naravno ako je sitost kako treba od te 2-3 punjene paprike, to je dobro. Ali šta bi ja tu recimo nosio često, je šta je najpraktičnije poneti zapravo. Kad idemo tako negdje gdje je bitno da bude nešto suvo, da ne bude nešto što će da se rasuje, pogotovo kad dođe malo toplije vreme i tako to, što ne bi, na primjer, napravili jedan sendvič ili u jednu tortilju, ubaciti možda tanko sečeno suvo meso, pečenicu. Ona je čist protein zapravo. Malo ima više soli uglavnom, ali nije to neki problem. Ili od tog mesa koje se sprema u kući, prosto napraviti jedan sendvič od nekog integralnog hleba ili tortilje i unutra možda malo nekog senfa, čisto ako treba, salate i da ponesem to. Šta na taj način dobijam? Pa nisam svratio u fast food, uzeo tu pljeskavicu, nisam uneo gomilu nepotrebnih tih zasićenih masti, koje mi svakako ne idu baš na korist, truju mi i krvne sudove i jetru i tako dalje. Recimo, dao sam sad jedan primjer. Ne, pa to je sve, ti kažem, to sam sve već nosio kad me je žena držala na toj hronice, to tako da nije problem. Onda je nama glavni zadatak zapravo da ovaj put samo bude održivo. Tako je. Da ne bi bilo, entuzijazam početni, krećem u nešto novo, posle 2 mjeseca, ajde, dokazao sam sebi, Radoslave, evo video, svima si pokazao, možda smršao si 15-20 kila, 25, ajde šta sad, ja više se trudim. Nego da to probamo, da ostane nekako deo tebe prosto. Nije mi sad to nešto do izgleda, hoću zbog mene, hoću da budem jak, da imam više mišićne mase, da ne bole leđa i to je to. Pa ti kažem, glavno mi je sve zbog leđa, ovo ostalo me ne brine, me ni izgled ni ništa, ali mi je najveći problem ta leđa i ne znam koliko ću tako moći da radim. A što se tiče ovih problema, najviše me brine to kako ćemo mi uskladiti našu ishranu. Nas trojica, razumiješ, pošto nas trojica ima. Još jednog imamo člana ekipe. To možda bude samo problem, ovo ostalo je sve nula. Znaš, kad sad tu budemo svi različito nešto jeli, onda će biti gadno. Da, a šta misliš? Jedno da ubacim i dvojicu u program. Pa ne moraju u program, ali šta misliš, da li bi oni imali inicijativu prvo da probaju da prate tebe, ili da li bi ti imao inicijativu ako oni već nisu za to, ti imaš svoj cilj, ti radiš po svom, u suštini. Pokušat ćemo, ti kažem, sad vidjet ćemo, nemam pojma. Šta ti misliš? Pa ja mislim da ja najveći problem što imam što nekad baš onako dosta jedem, sam sebe puno puta uhvatim, na primjer, da sam sit, a nastavim još toliko pojedem. Ali nekad uhvatim sebe da jedem previše. Umemo da se prešteremo, da ne budemo nakal. Da. A daj mi neki primjer kakav to bude obrok, pa ti uzmeš repete još jednom ili 2 puta. Kakav bude? Bilo šta, znači uživam u hrani. I to mi je onda najveći problem što, ne mogu... Da, jer ja često kad sam sedeo s ljudima koji mi kažu pa ja mnogo jedem, ja mnogo ovo, ono što primetim kao neki, pa da kažemo obrazac koji se ponavlja, to je da uglavnom to bude preskakanje obroka. To se svede na 1 ili 2 ogromna obroka u danu. Pa i mi imamo 2 obroka, to je 2 obroka, mi smo ograničeni maltene na to. Da. Ono što ja uvijek potenciram, gledam da pokušamo napraviti organizaciju, da budu, na primjer, 3 obroka i još, na primjer, 1 međuobrok, 1 užina. A to, verovali ili ne, organizacija je za bukvalno možda bude 20 minuta. A nemam pojma, ti kažem, ti napravi neki plan, mi ćemo probati da se prvo toga držimo, pa da imamo ako ide, ako ne, mi ćemo tebi reći da probamo nešto da menjamo, razumeš? Naravno. Mi ćemo naravno pokušati
I to je meni ono skroz okej. I ja Da on sad, ceo na dan primjer, kad izdrži, ja to evo, jedem, uveče. ja ne moram do uveče, razumeš, jesti. A onda ki uveče, sve zavisi šta se potrefi da jedem, razumeš. Da, znaš šta je fora u tome? Fora je ono što sam ja primetio. Pogotovo kad je čovjek u jakom fokusu radnom, kad vam krene sezona. Realno, bude tu i stres, telo onako, kako da kažem, uđe u taj režim, rad, fokus, doručak nekad bude dovoljan i staraš ceo dan. Ali, iz dana u dan telo polako akumulira zamor. I onda dođu ti momenti kad onda malo padne količina stresa i fokusa i onda tu se nenormalno otvara apetit, a zato ja držim do toga da čak i kad su ti najjači radni dan i to, da držimo tu neku strukturu od 3-4 obroka, jer ja garantujem da mogu od vas dvojice zajedno više da pojedem. Vidi, od mene sad sigurno, ja uopšte ne mogu više puno da pojedem. Jel ti kaže, ja uopšte ne jedem puno sad. Da, znači ti Ovo je sad smešno. sve kalorije si nabijao kroz sok. Tako je, znači ja uopšte ne jedem puno sad, nego ti kaže, jako mi je smanjena fizička aktivnost i verovatno mi je usporio metabolizam, sad već imam eto i 48 godina, razumeš, sve to sigurno ima veze, da ja sam jeo 10 puta više kad sam bio tvojih godina. Da. Ja baš gledam, skoro sam bio na nekom kratkom putovanju i sedim sa drugarom i ujutro smo seli na doručak, on isto čovjek onako malo gabaritniji, ne znam, uzeli smo ovako doručak Monte Cristo kao tost i šta ima tu? Kao prepečen tost, namažu onaj avokado, posole ga, stave šunku od gore i pokuvano jaje isečeno. I zaista bude top doručak. Ja bi si pojeo nekih 7-8 tih komada, on me gleda kao kako možeš toliko da jedeš, kao da se ne gojiš, pita me kako, šta je, pa ti nešto treniraš? Upravo se o tome radi. Jeste, godine su svakako u pitanju. Ti si dosta stariji od mene, ali najveći problem je upravo u padu mišićne mase. Kad mišićna masa pada, telo gubi tu potrošnju, nevezano za fizičku aktivnost što se i manje krećemo, nego ta potrošnja u stanju mirovanja pada. Na tome ćemo isto da radimo. To je neka okvirna struktura. Ovo što si ti rekao, naravno, Ivane, krenut ćemo, daćemo sve od sebe, ako vidimo da nekde problem, javit ćemo korigovati. To je ono do čega ja mnogo dajem, upravo ta neka navigacija u tom procesu, da ti možeš da se osloniš, da ne misliš da ću ja tebe nešto da iskritikujem, jer to nema nikakvog smisla, uzimajući u obzir tvoj kontekst, istorija navika iz prošlosti, ciljeva koje smo sad nekako postavili, da imaš podršku potrebnu i korigovanje plana kad je to potrebno. Tako da, to je to, ja se veselim i nadam se da će biti uspešna ta saradnja. I ja se nadam, ali htio sam samo da ti kažem, mene čudi recimo da, vidimo, ovi moji pratioci sad pišu komentare kako se Mika ugojio malo preko zime. Znaš, a meni je jako čudno zato što on kreće se, on je vredan, radi, razumeš, i meni je jako čudno da se a video sam da i ne jede mnogo. Znači, to mene brine. Što me brine kad vidim on šta pojede za doručak, razumeš, ja to kad sam bio u njegovim godinama, ja bi od tog umro odmah posle toga od gladi. Sad mogu da jedem manje, ali sad jedem opet za doručak, kad ti kažem 4 jajeta i to. To mene brine, zašto se on ugojio? I što kaže, on na primjer pije kolu i sokove. Da on popije možda jednu. Da, nekad gledam skroz da izbegavam, ima dana kad uopšte ne popijem na sok. Vode pijem dosta jako. Znači ja vode popijem dnevno, pa sigurno 4, nekad i 5 litara, sve da i šta radim i kakve su temperature, pošto ne podnosim baš vrućinu, razumeš. Što se tiče piva, i to slabo isto pijem, da sad kažu ajde od pivo isto goji ovo. Leti popijem ponekad, a zimi nikad uopšte. Jasno, znači ti si u suštini imaš dosta fizičkog rada, ako sam lepo znam, nije sve sedenje na traktoru. Jeste to fizički rad, ali nije fizički rad koji aktivira sve mišiće i onako da kažeš da se sad zamara, nije onaj kao sad, na primjer, kad je trčanje ili nešto, znaš, onda ti ideš do granice baš da se umoriš, znaš. Ja radim sve fizički, ali nije toliko nešto da kažeš, ima dana, znaš, to kaže Rajko, nema rezultata, idu kile pare. Da, čudno, jako, za njega je čudno, znaš. Ono šta bi, možda ne bi bilo loše i tebi da uvedemo tako neki trening snage, ti imaš potrošnje, to što si rekao, po ceo dan negde si u aktivnosti, ali ti fali taj moment da zaista uradiš trening, pa makar to bilo 40 minuta, da aktiviraš sve mišićne grupe koje su ti bitne i pogotovo ti si još mlađi, znaš, da na vreme to iskontrolišeš. A druga stvar je to što smo pričali malo pre, ishrana čudna je stvar jako, nekad čovjek može količinski da jede manje i da misli da nema šanse od ovoga da se ugojim, znaš, a da to bude zapravo kalorijski mnogo više nego, na primjer, kad negde napravimo veći volumen hrane. Primjera radi, obrok od recimo 250 grama junetine, ali junećeg buta, koji je malo suvlji, nije toliko kao, na primjer, vrat. Vrat je mnogo masniji. Uzet ćemo za primjer to. Evo, nek bude 400 grama krompira i uz to nek bude 300 grama kiselog kupusa. To je čovječe već obrok od skoro kilo. To je nenormalan obrok. I taj obrok ima, na primjer, duplo manje kalorija nego, na primjer, isti taj obrok 250 grama vrata iz fast fooda u lepinji, onako, kako bi rekao, još dodatno zamašćenoj, pa onda još da se stavi tu malo majoneza i tako dalje, i da 3 put više imamo količine u prvoj varijanti, duplo manje kalorija. Jer to možda bude stvar, zato ja naglašavam to, naravno, neću ja vas opterećivati, ljudi, ajde, merite kalorije, ovo ono. Ne, pa to ni ne možemo.
Da. Nego ti samo nama napravi te neke varijante koje su moguće, mi ćemo se u to 100% uklopiti. Sad smo u zadnje vreme počeli češće da jedemo ta jaja i to, nego smanjili smo malo tu brzu hranu. Čak je Mika smišljao da naručimo brzu hranu da bacimo lepinju. I fora je i u takvim situacijama uvijek može da se iskomunicira. Da se kaže, ljudi, ajde, ako već imate jaja, napravi mi kajganu, stavi mi to i to. Isto tako i za meso, ne znam, spomenuo si pileći, ne znam, batak, okej, možda je bolje speci mi batak, nemoj mi tu lepinju umakati, ulje nemoj stavljati na roštilj, doraću salate, to i dalje možda bude korektan obrok. Kažem, okej, ti samo nama napiši ako ima nešto treba da izbjegavamo, znači ako to postoji i ovo nam napraviš i ja mislim da će to biti u redu, da ćemo, mislim Mika je i disciplinovan, on je u svakom mnogo disciplinovaniji od mene, znaš, ali A ti čak kažem. više, ja slatko ne jedem. Stvarno? Ja Ne, dobro. jednom mesečno, ako pojedem parče torte, ako smo na nekom slavlji, od slatkog jedino što je, eto, sok, kola, lukuma i kažem ti, ni nju sad ne pijem, ne znam koliko. Jasno, vidim da kod obojice je disciplina prisutna, tako da ja mislim da će to da ide kako treba. Samo fokus i naravno morate biti u kooperaciji, to je volim da kažem, ono. To moramo kad smo zajedno, razumeš? To. I kažem, meni je veći problem disciplina oko vežbi. Mene to brine. Mislim da će ti biti teško da se nateraš. Da, ja imam jako loše uopšte mišljenje o ljudima koji vežbaju i ja sam se ranije bavio više čitanjem i to kao kad sam bio mlad, Više razumeš? si se fokusirao na Razvijao sam intelekt. mozak, da. A sad vidiš da nisu za džabe stari Grci govorili u zdravom telu, zdrav duh. Znači da ipak mora da bude i telo u nekom stanju, ne vrediti i što ti je mozak u dobrom stanju kad ti je telo u krš stanju. Tako da mislim da si ti tu u pravu, da sam ja bio u nekoj zabludi. A težiti nekom balansu, po mom mišljenju, okej, stari Grci imali su svašta pametno da kažu, ali evo i naši ovde, znači, pravoslavlje, kako kažu, telo je hram duha svetog, znači, nije telo kanta za smeće, da u njega trpamo šta stignemo, da ga na ne znam kakav način mu se ophodimo, dođe na naplatu. A kad držiš telo u optimumu nekom, automatski ćeš britkije i da razmišljaš i taj intelekt će da se održava duže, to je sigurno. To je Imaš to, još nešto? pa to je u suštini to. Napravit ćeš nam program, da, pa vidjet ćemo. Paži. Hvala vam gospodu na vremenu, eto, drago mi da sam svratio ovde malo u ovaj vaš salaš, lepo vam je. Pa sad A blizu mi je, trebalo mi 15 minuta. Radoslave. Ništa, nadamo se da će to ispasti dobro. Ništa, hvala vam na gledanju, nadam se da vam je bilo zanimljivo, ovo je malo neobičan video za moj kanal. Ako do sad niste zapratili moj kanal, obavezno zapratite, također zapratite Ivanov kanal, vidjet ćete ovdje dole link, ostavljajte lajkove, obavezno komentare, naravno delite naše video snimke, to je najbitnije da bi probudili YouTube algoritam. Hvala vam na gledanju, vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!